letela sam u snovima, visoko, visoko. U snu ljubim, njena usta, eh, ljubavi, željo pusta. Da, šta je? Šta je bilo s nogom? Majka. Si dobro? Ozbiljna sam sad. Grč. Ništa strašno, ovo je uživo u emisiji. Evo, ekskluzivno, Keba ima grč. Čekaj. Ispravi samo. Jako. Dobro. Pa gde sad baš? Je to sportska povreda ili... Pa otko znam, pusti. Ništa, prošlo. Pa gde sad da te uhvati grč? Nije znamo materijala. Dobro. Ne to! Pa te najgoru stvar uradi. Ustani na nogu pa će da prođe. Dobre. Nemoj, polako samo. Čekaj, jel te popušta? Samo ispravi nogu i polako popušta. Mira. Čekaj, prva pomoć jedna. Ona se ustala naglo na tu nogu pa da prođe. Gde si normalno, nemoj da ustaješ, nemoj slušaš stara pun, ti baš sportski radnik. Sportski ozbiljan radnik, ako treba igla da... Eh, ljubavi, željo pusta. Bravo.